U Pirotu je ove godine zamenjeno oko 8 km mreže javnog preduzeća vodovod i kanalizacija. Preko 3 km je urađeno u gradu, zamena vodovodne mreže, negde oko 5 km u selima, dovodni vod prema Velikom selu, to su svi ove atarski putevi gde smo mi radili da bi poboljšali vodosnabdevanje, da bi imali sva sela jednu sigurnost u vodosnabdevanju. Znači, ako išta obeležilo 2022. godinu, to je opet veliko ulaganje u zameni mreže i mislim da smo postigli to što smo hteli. Svi su imali dovoljno vode ovog leta, čak i selo Nišor koje smo prošle godine preuzeli. Zamena mreže i u planu za narednu godinu. Za te namene izdvojeno je oko 27 miliona dinara, a ukupno za investicije više od 40 miliona dinara. Tu je naravno i novac za izradu projektne dokumentacije, za doradu SCADA sistema i nekih 4 miliona dinara za predviđeno za izgradnju kanalizacije. Kada govorimo o kanalizaciji, još malo nam je ostalo posla u selu Izvor, znači jedan deo s desne strane ispod puta da se dovrši kanalizacija, to ima malo tehničkih problema, nadam se da ćemo to rešiti i vrlo je verovatno, zavisno od toga koliko su razni meštani Velikog sela, da možda krenemo sa izgradnjom kanalizacije i u ovom selu. Znači, opet i sledeća godina, nadam se, dosta investicija. Ono što je nepoznanica i što će nam svakako otežati posao, to je što u ovom trenutku ne znamo koja će biti cena električne energije i cena goriva, već je najavljeno dva poskupljenja električne energije, a mi smo od 1. januara predvideli povećanje cene od 4%. Dodaje da je ovogodišnji procenat naplate računa oko 96%.